Poštovani prijatelji, nalazim se opet u mom rodnom gradu Pančevu, u ulici Žarka Zrenjanina, narodnog heroja, za koga neki priče za silu neke žene i nešto lažu, verovatno, a možda i jeste. Nalazim se ovde ispred jednog krsta, vidite, tu je ovaj, neki, kažem, naš Bog, Isus. Ovo je očigledno katolički krst, zato što ovaj pravoslavni krstovi nemaju Isusa ili Isus Vaskrsa. E sad, ovde imamo jednu vrlo interesantnu situaciju. Preko puta ovde vidite nalazi se jedna bivša mesara. Imamo i perionicu vozila novu i imamo ovde, kao što vidite, veterinarsku stanicu. Zašto je zanimljiva ova veterinarska stanica? Zanimljivo je zbog toga, zanimljiva ta veterinarska stanica zbog toga što ovde stanuje jedna žena, tetka Mira, koju ja zovem kuma, koju nisam jako dugo godina video, nažalost, rame je bilo. Ona je inače po verskom opredeljenju Jehovin svedok, ali jedna žena veseljak, jedan pravi drugar, jedan bila je jako dobra prijateljica s mojom mamom. Ne znam šta ona gospođa tamo radi sa onaj bicikl kod moj auto. I tetka Mira, danas sticam čudnih okolnosti, ženi sina. Nećemo sad da pevamo to danas majku i te varijante. Tetka Mira, kao što vidite, nije kod kuće. Najvjerojatnije da je u Holandiju. Dakle, ako čuje ovaj prenos, ja bih voleo još jednom da čestitam i ne samo njenom sinu koji je jedan izuzetan momak, njegovoj supruzi koju još nisam upoznao, nego i pre svega tetka Miri, neke sa srećom i da bude i muških i ženskih i unuka puna kuća. Eto. Fala.